Neki farizej pozvao ga je da s njim jede, pa je ušao u farizejevu kuću i sjeo. U gradu je bila žena koja je živjela grešno. Čula je da Isus jede u farizejevoj kući, pa je ponijela alabastrenu kutijicu pomasti. Stala je straga uz njegove noge i plačući ih prala suzama, a svojom kosom brisala. Ljubila je njegove noge i mazala ih pomašću. Tu je vidio farizej koji ga je pozvao. Pomislio je da je on prorok, znao bi ko je i kakva je žena koja ga dodiruje da je grešnica. Isus mu reče: Šimune, imam ti nešto reći. On će: Učitelju, reci. Dvojica su bili dužnici nekom zajmodavcu. Jedan mu je dugovao 500 denara, a drugi 50. Budući da nisu mogli vratiti, obojici je oprostio. Koji će ga od njih više voljeti? Šimun odgovori: Pretpostavljam onaj koji mu je više oprostio. Isus mu reče: Ispravno si prosudio. Zatim se okrene ženi i reče Šimunu: Vidiš li ovu ženu? Ušao sam u tvoju kuću, vodom mi nisi oprao noge, a ona ih je suzama oprala i svojom ih kosom obrisala. Poljubac mi nisi dao, a ona mi, otkad sam ušao, nije prestala ljubiti noge. Ulje mi nisi pomazao glavu, a ona mi je pomašću mazala noge. Zbog toga ti kažem da su joj oprošteni mnogi grijesi, jer je voljela mnogo, a kome se malo prašta, malo voli. Potom joj reče: Oprošteni su ti grijesi. Svi za stolom su pomislili: Ko je taj koji i grijehe oprašta? Isus reče ženi: Tvoja te vjera spasila, idi u miru.